Majo! Kaži muže! Ili imaš što ti jede, bre? Pa šta mi radiš kad ti cijel dan jeo? Šta sam jeo, jebe, duša za tebe? Šta sam jeo? Koji te kurac je jeo danas? Ajde pa ja cijel požulj! To je bilo jutro! Pa šta ti si pojel požulj, bre? Sad traži opet da ti kupa požulj. Pa radi! Zero dolazi televizija dolazi! Kakav televizija, da kažem? Drži Pink! Recimo ti! Samo Ja što ću ti ti da se spredim, da se stekne. Pa ti se samo utegneš jebem te usta! Pa moram! Majo! Se bojiš ti, bre! Pa moram da lazim mi televiziju, ja ću da budem na televiziji. Pa ti da služi samo ako te mete na televiziju, mete li te gavoli! Jao, šta Idemo. se da? Jao. Životi! Pa ja sam srećna, sam im dala posulja. Pa onda- Nisam posulja, nego sam im dala. A Bogdan nije ništa jeo! Jeste, ja ću već. Dođi, Bogdane! Dođi, Bogdane! Ja. Bogdane! Kurt! Nemoj da ga vidiš. Brljao se pa spala. Bogdane! Vidi se glavio. Bogdane! I ovo je što djeliš, Bogdane! Sjedi. Čekaj da ga mazim. A šta ga maziš, koji nisam ni... Pa ja ću već. Đuveć. A za njega imaš Đuveć! Razgovarat ćemo, ajde. Idemo laksao, ne. Kurt, Bogdane! Nije moj eksao, nije moj seks. Ne može da izduvaj nož. Izduvaj nož, Bogdane. Tako. Nešto je preklače. Spava na zemlji. Sad će da dođe televizija, Mario. Ajde. Čekaj da vidim da se spremim. Nisam se još spremila. Evo, ko je? Bogdane, ajmo. Ovo je televizija, Pink. O, dobar dan. Je li ovo kuća Karampelović Paje i Karampelović Maje? Jeste dobrodošli. Ne možete se kjepneti, Miran Bogdane. Ovo sam imam taj će. Miran Bogdane! Bogdane, pući ti kurac, Miran! Ajde, puđite moći ovdje. Sada mi ljubiti pomerite psa. O, kako to neću, sad ću da ga pomerim ja. Majo, došla nam televizija, Majo. Ja, vi ste došli. Dobar dan u kući. Dobar dan. Evo mi smo iz televizije, naši gledalci kraj malih ekrana, snimit će vašu kuću Karampelovića. Vi ste, Karampelović Maja. a vi gospodine? Ja sam Karampelović, pa ja sam vlasnik ove kuće i gazda ove kuće. Gospodine Gazda, da li bi nam rekli nešto o sebi? Da će tebi ne diže na moju ženu. Jao. Vaše Maja, sve ja lepa. sam se Sve predstavila. na usta da nemaš čem ljupit, pite me. Ne, imate lepu ženu, ali da li... Nemoj da pustim Bogdana na tebe. Molim vas, pomerite psa. Neće, nemoj sa ulicu. Evo je. Imamo i više šicu. Imamo i lič, evo da vam pokažem. Imamo konja Đorđa. To je konj Đorđe. Lep vam je kon. Ovo je jedan našeg pokojnog brata sin. Sad spava. Imamo još jednog kjera, to je Majin kjer što je donali iz Italiju kad smo bili, kad se prcalo u Italiji. Kad se prcalo na most. Radovno sam radila. Ona je teška kurva, ali nema veze. Imamo ličiću, pa što ona je malo opasna. Znači vidite. Ju, pala ti glava. Jebe da se jebe. Spala glava, Ovo sam tupe, ovo nije tupe, nego tupe se kupio brat. Kaj će sad? Pa reći će nam nešto o sebi konkretnije. Pa znate šta, ja sam Karampelović Paja, radio sam dosta na željeznici i kamera me snima, snimaj kamera, imam ženu snimaj. Evo snima. Snimat ćete, da želite snimate bote. Kad idemo u policu, svaki šan snima se porodi. Jesam i ono sve za bebe. A vi ste trudni, gospod? Da. Kada čekajte termin? Svaki minut 26 dana sam trudna i evo čekam samo da se porodim. Pa kako hoćete se kao budući otac deteta? Pa znate šta, mi dece nismo imali i 16 godina nismo imali dece. Znate, i nismo imali... Imamo, gospodine. Pa ne, malo... Pa stavite na lisicu. Samo moment da ja vidim koliko je sati. Ali da li bi znali koliko ima sata? Znači da vam kažem, nema problema nikakvih. Tačno je 16 do 18. Stava mi sat. Stavo je sad još prošle godine, ali tačno znam koliko je bilo sati u ovo vrijeme. Pa po njemu gledate kad će da se porodi vaša supruga i to. Apsolutno. Apsolutno. A hoćeš mi još da spitate? Pa familijarne slike, nešto. Porodične Odlično mašte se i pitali to. to. Idemo sa ove strane, molim vas. Vidite ovu sliku? Da. Ovo nemam pojma nijako sliku, ali ima veze, tu stoji. Ovo je Majina najlepša slika. Snimaj. Snimaj pred tim. Uveličaj. Uveličaj to, zoom, ne daj. Uveličaj.
To je slikala Maja. A ovoj kamerama pa dobro. Mogu bi raditi u Italiju. Vidite ta jabuka. To je čistila jabuku, ostala jabuka. Ono dole pala. Pala jabuka. Idemo vamo sad. Majo, hoći da presiš koje ovo nosi ovdje. Ajde, ženu malo. Evo sad ću. Ajde, kaži. Ovo ovdje je moj paja, vidi kako je lep. Uvijek će bio lep. A ovo sam ja. Majo, samo zapamti da si stala. A vidite te rogove? Da. Te rogove ona meni napio mi u dupe. To je ona kad se jebala u Italiju. A vi ste radili u Italiji? Da, redovno. Iskreno, što imate televiziju? Koja je to televizija, molim? To je televizija Pink. Šta je televizija Pink? Izvolite, molim. Nastavite vi sam. A da vam kažem, ovo je dete iz prvog braka. Ste imali djece ranije? Da. A nije staro sećate? Kako se... Pa možda sam se ozvao malo, ne osjećam se. A nije to moje dete, to je mog muža. Ne, od jednog prvog muža. Kurva, ti kaži 4 puta se udavala. Samo što zna matice. A ono što ne zna to... Pitaj. Vi kako koketira, koketira je Da bilo. vam pokažem. Ovo je majka. To, kad je moja majka bila mlada, sve sam povukla na nju. Pa vidite, ličite. Imam i obrve na nju, vidite. A znate kakve lepe obrve imala? Kuma ima. Stvarno. Pa stoji vam. Pa stvarno. Pokaži malo decu, Majo! Kaži decu! Pokaži Atlantinu! Evo Atlantina naša djeca. Ovo je vaša Atlantina. To je iz drugog braka, tako? Iz drugog braka u mraku kad su pravi. Nismo izdali kogu. Kamerno, snimaj Atlantinu. A ovo ovdje, to mi je dočka iz Italije. On je sliko to. Ne, neću. Jerija, što ne pitaš zašto je tako slika taj čovjek? Malo dečko pa misli. Mislite, zašto mu uzela pare? Pa kažite. Nek kaže kurva. Pa jebala sam ga. Jebala ga. A mene nije mogla. Kamerman. A mene nije mogla. A mene nije mogla, vidiš, jeste mi pik. Dajte zumirajte malo da je ovo pik. A mene nije mogla se. Pokaži Josefinu. Čoro. Da vam pokažem ovako, ovo je Josefina moja. Pa lepa je. To je iz petog braka. Ali čuješ? Koliko si brako imali? 2, samo. A kako onda iz petog? A šta te boli kurac kako? To je, sad ću da vam kažem. A ona će ti kaži. Prvi je bio u Italiju. Dobro. Drugi je bio u Sremsku Mitrovicu. Mislite, živao je tamo? Ne! Jesi ti primetio, molim te, novija, jesi ti primetio kako se giba kad pričaš tamo? Pa ne. Pa teško, kurva. Pa gospodine, mojte Ja ti kažem ono što jesi. Gdje sam stala? Kod gospodin, mislim, vaše čerke. Josefine. Ja se ljubija, majka kako je lepa. Sve na majku povukla. Apsolutno je na vas. Apsolutno liči. Sve liči na mene. Ličite, apsolutno liči. I na tatu liči. Pa na tatu posebno, jer on je tata. Ima na tatu nož. A na tatu ima nož. Da. Lepo dete. Pa stvarno ne mogu da kažem. Ali imate još neke slike, vidim u kući, prilično lepe. Imamo ovo kad smo bili ovdje. Ovo smo bili, samo da se setim, da vidim. Ovo kad smo bili na Budvu. A bili ste na Budvi? Da. Pa lepo. Ovo je mog paje, znači najdraže cveće ovdje na Majo, slici. znači kaj malo ljubim te, ti treba da ideš da se porađaš. Bogdane, Pa još Žive, nisam eto. kupila do bolove. ko je vas poslao da vi ovdje špijunijete? Ne, moj Gospodine, pajo. mi smo televizija. Nemoj Evo, tako pogledajte, pročitajte, piše vam. Televizija piše. Tu piše RTL, šta to znači? Pajo. Radimo trenutno višestruko. Ne, gospodine, vi ste razumeli. Majo. Odavde, bre, izvlačimo nas Budvi. Napolje jebem li vas usta da je došao, ja se mislim RTL Pačevo ili RTL Vojvodin. Pink! Pa, najgledanija televizija. Amici show! Da, za vas samo. Ja, Pajo. Gotovo sam, Pajo. Izvlači nas, bro, odavde. Blokiraj! Pajo. Ja. Ja. Zašto su trudice i ovi ovdje zajedno? Nema više toga. Doktore, Kaži, Doktore. sačekaj malo. vadi me Da se odavde. vidi prcala. Imam trudove, doktore. Kad se prcala nisi imao Pusti trudove. ju, spasi mene. Šta je to? Doktore. Ovdje imamo hitan slučaj. Samo. Doktore, vadi Dajte, me. poslušajte ga i vi. Kaži.
Aaaa! Šta ti je? Di si? Ne mogu! Zašto? Zalepili mi usta! Imamo hitan slučaj ovdje. Zovite hitnu pomoć! A mi smo hitan pomoć da. Doktore, Ustanu. ja sam samo ruku slomio, doktore! Samo tu. Samo ruku! To ćemo da ispravimo. Aaaa! To ćemo da ispravimo sad. I sad čuti. Ovo je gotovo. Koliko imaju pritisak? Doktore! 360. 360. Čuli mu da mu je 2. Gotovo je. Bog da ti dušu prosvjeti. Idemo kod ove. Doktore! Dobro je, Fufo. Dobro je, Fufo. Šta ovo kažeš? Doktore! Ti si već ušao u 12. mjesec. Da. 13. 13. Molim vas za ultrazvuk, mi dajte ultrazvuk. Gotova sam, A, doktore! čekaj. Jao, ženo, šta si jela danas? Okreni glavu pa diši tamo. Šta to smrdi ovdje s ovim? Ono. Pa što ne pere ona to? Doktore, ja to ne Meri to je vidim! pritisak. Hoće. Ja neću da se drogiram, doktore! Što je lepo i sve pod kopeć. Možeš da pevaš i da ne čuješ. Koliki je pritisak? 150. Nemoj da te dereš. 150? 150. Doktore! Rekao su da ima 200 evra. Diši. Malo samo noge razmahni. Diši. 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 Jo, doktore, to mi prija! Normalno ti prije kad meni zovu doktor Mabuze, čuvaj te guze. Doktore, spasite me! Petro, operite me pičku. Evo ovako ćemo to da pljustimo malo vodice. Operite mi to. Sad ćemo da krenemo s porođajem. Evo sve sam vodio. Hoćete carski red? Ne, doktore, nikako! Znači, Kroz mene! kroz vaginu. Da! Brišite joj tamo lice dok je porađam. Znuj. Sestro. A ste dobri. Dobro je, samo polako. Ali, doktore, Samo polako. molim vas! Šta ti radiš? Možemo? Može! Kreni, napij se! Fuj, jebate. Napij se! Šta jedu? Ja, doktore, ne mogu više! Začekaj. Aha, nešto pipam. Aha. Fuj, ajde, još se napij. Drži se tamo. Napij se! Napij se! Napij se! Napij se, bre! Napij se, još! Drži me tamo! A se uvatio! Živo je! Pušta! Ja, doktore, Beba je dobro. Samo da pregledamo bebu. Hoćemo da vidimo šta je tu. ja, doktore, ja, Beba ne plače. mnogo vam hvala. Ne sekirajte se. Beba je Kako da mrtva. vam se zahvalim? Nikako, beba je mrtva. Ali mi ćemo je sahraniti u našem trošku. Nemojte da plačete. Daj mi se. Nemojte da plačete. Pomožem! Šta je to im? Pomoć! Pomoć! Šta je to im? Pomoć! Ništa. Doktore! Ništa. Pomoć! Pazite mi dete, molim vas, ne! Gledaj.